dobro. Ajde Važno. kaži nešto o sebi, predstavi se. Ja sam Milka Knežević, živim u Šapcu, imam 56 godina, imam razne zdravstvene probleme, radim kancelarijski posao, međutim, pošto mi je zdravlje godinama unazad bilo ugroženo, nisam imala mogućnost da hodam, bila sam jako opterećena i ograničena, i onda sam shvatila, to je rezultiralo i velikim viškom kilograma. Koliko si? I uvek sam bila u potrazi za nekim sistemom i za nekim načinom ishrane koji će mi pomoći, međutim sve dijete sam isprobala, ali je sve bilo kratkotrajno. Koliko si imala kilograma kad si krenula? Mislim, šta Kad ti je sam, negdje najveći uzrok viška bio i ajde, koje rezultate si imala? 105 kilograma sam imala kada sam krenula sa programom, sedenje u kancelariji na poslu, sedenje posle posla, ograničeno kretanje, fizički neaktivna u potpunosti. Stanujem jako blizu radnog mesta, znači apsolutno jedno nekretanje i Ušuškanost neka, da. tako je, 105 kilograma mi je bio alarm da dalje ne ide na taj način. Dobro, za ovih 12 nedelja programa, koliko si, do kog rezultata si došla? 94 kilograma. Super. 94 kilograma i Šta ti, naravno to nije kraj, ali da. poenta je da su usvojene te neke zdrave navike. Dobro, šta ti je najveći izazov bio tokom programa? Najveći izazov je bilo to moje mentalno ograničenje i verovanje da ja ne mogu da ja ne mogu da hodam dugo, da ja ne mogu da radim trening, da prosto zbog moje dijagnoze i zbog problema sa kičmom sam bila uverena kako to nije uopšte moguće za mene. Međutim, tu si me demantovao, znači vežbe su bile prilagođene, ja sam oduševljena koliko je to sistematski urađeno u smislu da se ide polako, da se postupno povećava, da se postupno stiče kondicija, da prosto shvatiš da možeš. Poenta je samo bilo usvojiti te zdrave navike, a sad je već to ugrađeno u telo, sad telo traži. A ako se ne uradi trening, telo traži bar šetanje, tako da sam dobila tu slobodu pokreta, znači da hodam, ja hodim, znači to mi je taj neki životni san bio da ja mogu da pešačim i da stignem od tačke A do tačke B, a da ne zovem taksi i da ne moram da se nakačim na nekoga da ispod ruke, da me bukvalno vuče, jer sam morala da stanem na svakih, ne znam, 3-4 metra, da odmorim nogu ili šta već. Super. Ono što si ti meni pomogla jeste, ajde prvo da kažem da si ti si školski primer one projekcije zacrtane kroz moj program, to je ono od 700 grama do kilo i 200 da ideš dole i zaista mislim si od prvog dana kako si krenula, hoću kažem si bila jako disciplinovana, to zaista. I onda se desilo, mislim da je tamo bila 7-8 nedelja, da je stalo. Znači, stalno smo videli cifru niže, 100, 500, 400, 300, 2 i onda smo negdje došli do nekog momenta stagniranja i sad znam da telo može da stagnira i često se to desi, prosto uđe u neki ritam, navikne i napravite udari u taj plato pa mu treba nedelju 2 dana da prođe. Ali mislim da nije bio u pitanju samo plato, nego sećam se da si rekla vidjeli smo nema rezultata, ajde šta je u pitanju, jer čuli smo se i onda si rekla da imaš jako puno posla i da se u stvari ne krećeš. I onda si ti meni pomogla u stvari da ja shvatim koliko je šetnja bitna i da postavim taj target. Iako su klijenti imali target, ali ja iskreno nisam nešto insistirao puno na tome, ali sad insistiram da tih bar 6.000-7.000 koraka da se ispuni i zaista taj moment kad si ti kao ajde da probamo, bilo ajde da probamo da li do toga. I stvarno si uključila
sljedeće nedelje i rezultati su se odmah pojavili i opet za tih kilogram koliko u suštini jeste. Ne znam da se sećaš tog momenta uopšte. Sećam se svakog momenta. Jako mi je važno, kroz ceo program mi je bilo jako važno to što imam podršku, što znam da neko stoji iza toga i da me neko prati, da me podržava u tome, da prosto prati sa mnom i obime, i grame, i kilograme, i sve. Ja sam nekako navikla sve da radim sama i po prvi put sam se obratila u tom smislu za pomoć, jer sam shvatila da mogu sama, ali da ne moram sama. I to je ono što ljudima želim da preporučim. Mi se mučimo na različite načine misleći da mi najbolje sve nešto znamo, mi znamo kako treba, mi smo nešto čuli na internetu, mi smo nešto pročitali, međutim onaj ko se suštinski sa tim bavi, ko je zaista stekao u tome veštinu i znanje, kao ti Boško, znači onog momenta kad sam ja otkrila tebe na YouTube-u i kad sam počela da pratim, ja sam shvatila da iza toga stoje i rezultati, i znanje, i učenje, i istraživanja. Mene je oduševilo to što si se bavio ljudima koji imaju zdravstvene probleme, što je to bila tvoja ciljna grupa i ja sam se tu pronašla. Nekako sam nailazila uvek najčešće sam nailazila na fitness trenere koji se bave zdravim ljudima, koji se bave spoljašnjim izgledom, kojima je bitno da se zategneš, da si lep, šta već. Tako je, meni zaista je bilo potrebno da hodam, znači i da iza toga stoji osoba koja zaista želi da mi se posveti. I uopšte ta ozbiljnost, kad smo krenuli, ono što me oduševilo, ceo tvoj tim, znači koliko je to urađeno studiozno i ozbiljno, recimo što su mi tražili, nutricionista mi je tražila nalaze moje izveštaje od lekara, da uradim krvnu sliku, sve to. Znači to sve ukazuje na jednu ozbiljnost i da to nije nešto, hajde samo da se radi, da se nego je to zaista studiozno urađeno. Ja po prvi put nisam bila gladna u toku, ja ovo više to više nije dijeta, to je način ishrane gde ti nisi gladan, gde nema ono da se onesvešćuješ kad si na dijeti, pa opet ništa, mislim. Da. Mislim, sve je redovna ishrana, normalna ishrana, samo smo prilagodili i naravno individualni pristup. Ali mislim da si rekla ključnu rečenicu da mi ne znamo sve. U stvari mi mislimo da znamo. I to zaista zna da bude tu najčešće najveća kočnica. Ja znam sve, ali nikako da skinem kilogram. Znači, ne znaš sve, sigurno. Tako je. Da. Pa to je ono što, eto, baš ću sad da iskoristim tu priliku da kažem. Znači, mi smo nekako, smatramo sebe slabijim ako potražimo pomoć drugih, jer mi najbolje znamo, a u stvari ljudi recimo kao ti koji su se usko specijalizovali baš za to, znači ja sam imala nedoumice i takve neke rupe u znanju, bez obzira što sam istraživala načine ishrane i razne dijete i sve. Ja sam recimo prvi put od nutricioniste iz tvog tima saznala da neke namirnice za moje Hashimoto uopšte ne... Recimo namirnice koje sam ja jela u velikim količinama jer su dijetalne, a recimo ja uopšte ne bi trebala da ih. Znači tako neke spoznaje, tako neka nova znanja uopšte o svom telu sam usvojila i koliko u stvari kad imaš tako podršku i nekoga stručnog ko te vodi, meni je to zaista bilo značajno. Jeste, hvala ti. Pre nego što smo uključili kameru, pričali smo o tom momentu finansija i više mislim da je ljudima uvek to, da li je cena, gore, dole, veća, manja, to uvek možemo da polemišemo, što kaže, da li je za nekog malo 5000 evra ili je malo 500 evra, mislim, to je relevantno, ali hoću da kažem da je često taj novac izgovor da
da zaista ljudi reše, mislim, ako je bitno, jer ajde ti se baviš i coachingom, pa znaš koliko je to, koliko je tebi bilo to bitno i teško ili lako da prelamiš. U tom smislu ja želim da kažem sad da smem da potpišem da je novac izgovor. Znači ako čovjek zna zašto mu je nešto važno, to onda nema cenu. To je jedna vrednost koja se dobija, prosto je teško tu vrednost koju dobijaš pretvoriti u novac. Tako da to je toliko relativno. Znači ako ti je nešto važno, ti ćeš naći način da dođeš do toga bez obzira na to koliko vredi. Znači, ja sad posle ovog iskustva i posle ovih usvojenih navika bi bila spremna da platim ne znam nija koliko za neku drugu oblast koja mi je isto toliko važna. Znači, uvek se za tu vrednost koja se dobije prosto nekad ne može ni da se odredi koliko je to u novčanom reciprocitetu. Znači, uvek je novac je izgovor. Dok mi ne donesemo čvrstu odluku zašto nam je nešto važno. Koliko sad, na primjer, vredi to što ti nisi mogla da prošetaš, pa si zvala taksi? Meni je neprocenjivo. Znači, ne znam u kojoj nedelji programa, ne mogu sad tačno da se setim, bio je možda novembar ili decembar, a mi smo krenuli u oktobru. Ja sam po prvi put posle nekih 10 godina sa autobuske stanice došla do svog stana peške, bez taksi. To mi je, ja ne znam ni da opišem to svoje stanje sreće i uspeha i u tom momentu nije mi bilo važno ni koliko imam kilograma, uopšte taj moment nije bio bitan, nego da ja hodam. Da ja prvi put nisam uzela taksi, nego sam ja do svog stana došla peške, zahvaljujući ovom programu. To je prosto neprocenjivo. Ta sloboda pokreta i to da ja sada mogu da hodam, to je neprocenjivo. To nema cenu uopšte. Tako je, super. Kome bi preporučila program? Apsolutno svima. Znači, pod broj 1 onima koji misle da zbog svojih nekih zdravstvenih problema ne mogu ovo da izguraju, da oni ne mogu da neke vežbe rade, za ljude koji nemaju vremena za teretanu ili ne vole teretanu, kao što ja recimo ne volim tu izloženost, ne volim puno ljudi, volim nekako intimnije, da. Više volim da sam sama sa sobom kad radim neke bitne stvari za sebe, a recimo to je jedna od sada u mom životu jako bitna stvar. Znači sve može da se uradi online, jedno praćenje, apsolutno preporučujem svima. Znači, neka vam ne bude izgovor da nešto ne možete zbog neke dijagnoze. Znači, ja imam povređenu kičmu, ja imam uklješten nerv, imam kraću nogu zbog tih grčeva u mišićima, zbog bolova koje sam trpela, imam Hashimoto, imam probleme sa srcem, sa pritiskom, dijabetes. Ali ljudi, ovo radi. Znači, ja sad i hodam, mogu čak da hodam i toliko brzo da suprug recimo koji ne može da me stigne kad sad idemo. Ja moram da išetam gore dole nekoliko puta da bismo se sastali u istoj ravni. Znači prosto ljudi ne mogu da veruju mene kad vide da hodam. Prijatelji koji znaju za moje zdravstvene probleme, kad ja hodam više ne govore pa ti hodaš, nego ženo ti trčiš. Kao ti trčiš kad hodaš. To je za mene nešto neverovatno. Super, odlično. Dobro, drago mi je, hvala ti što si podelila sve ove detalje koje sam i ja prvi put neke čuo, ali drago mi je da si zadovoljna i da je sve prošlo kako treba i naravno nastavila si da treniraš i da se držiš uputa. Eto, hvala ti još jednom. Ništa, Boško, hvala tebi, vidimo se. Ajde, pozdrav. Prijatno.